i drugari. Vreme je za nevolju. Na ostrvu Sodor je bilo mnogo posetilaca, a debeli kontrolor je angažovao više vozova. Gordon, velika lokomotiva, je morao da radi više nego ikada ranije. Idemo, govorio je vagonima, idemo, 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 putnici se uzdaju u mene. Kad god bi Gordon završio jedno putovanje, bilo je vreme da započne drugo. Nema veze, pućkao je, dobro će mi doći da protegnem točkove. Međutim, debeli kontrolor je ipak uvideo da je Gordonu potreban odmor. James će da preuzme tvoj posao. James je bio oduševljen. Voleo je da pokazuje svoju lepu crvenu boju i bio je odlučen u nameri da bude brz koliko i Gordon. Znaš što bi, hvalio se, ja sam važna lokomotiva, to svi znaju, tačan sam kao sat, nikad ne kasnim, uvek stižem na vreme. To ti kažeš, odgovorio je Tobi. Upravo tad je stigao debeli kontrolor. Tvoji delovi su istrošeni, Tobi, moraš da odeš do radionice da te poprave. Mogu li da povedem Henrijetu, gospodine? Ne, šta bi putnici radili bez nje? Tobi je pored vodenog tornja ugledao Persija. Ne brini, Tobi, rekao je Persi, ja ću da pazim Henrijetu dok se ti ne vratiš. Tobi je ubrzo bio na glavnoj liniji. Zveckao je dok se vozio. On je mala lokomotiva sa malim točkovima. Njegov rezervoar ne može da primi puno vode. Već je dugo putovao i počeo je da osjeća žeđ. U daljini je video znak.